Tim sa idejom postavljanja kondomata u Pirotu pobednik je takmičenja Hakaton. Mi smo primetili da veliki broj mladih ljudi prosto ima problem da kupi kondom u prodavnici ili u apoteci i prosto mi želimo da mlade rešimo ove sramote i da im na ovaj način omogućimo lako, jednostavno, brzo i diskretno kupovanje kondoma. I mislimo da bi to bio jako dobar potez za Pirot, pre svega iz razloga što pomažemo mladima i nekako idemo u korak sa drugim gradovima i sveta, a kako čujem i Srbije. Nagrada je podrška za realizaciju plana koji su osmislili mladi. Na primjer, u obliku opreme ili nekih usluga koje oni moraju da pribave da bi svoju ideju započeli, a tokom same realizacije kolege iz BIPS-a koji su ovaj program implementirali, dodatno će ih osnažiti da dalje fundraizuju i pronađu dodatna sredstva. U Pirotu su na hakatonu predstavljene 4 ideje mladih korak ka rešavanju društvenih problema koje su uočili u lokalnoj zajednici. Naša biznis ideja bila bi sprovođenje edukativnih radionica sa vaspitačima pre svega, zatim sa roditeljima, a takođe i sa decom u vidu interaktivnih različitih igara i različitih radionica. U poslednje vreme je ekološki problemi su veliki problemi za naše okruženje i ideja našeg projekta je akcija čišćenja po školskim dvorištima. Zapravo naša ideja je da napravimo jedan sveobuhvatni događaj na gradskom trgu, dakle ideja je da napravimo to, gde ćemo sa jedne strane imati takmičenje u basketu 3x3 za osnovnoškolce i srednjoškolce, dok sa druge strane imat ćemo izložbu likovnih radova učenika osnovne škole Zašto volim basket. O pobedniku je odlučivao žiri u kome su bili predstavnici privrede, lokalnih udruženja i gradske uprave. I dobro je čuti i imati tu povratnu informaciju od mladih šta njima treba, jer jedno što mi mislimo da im treba, ali je izuzetno potrebna taj feedback, tačnije povratna informacija od strane mladih šta njima treba na teritoriji grada Pirota. Mi smo tu da podržemo njihove ideje. Na hakatonu u Pirotu učestvovalo je 25 mladih, a takmičenje je bila finalna aktivnost. Pre Pirota hakaton je organizovan i u Kragujevcu i ovo su 2 pilot grada u ovom programu. Mi smo zaista bili više nego pozitivno iznenađeni da smo imali veći broj mladih prijavljenih nego što smo planirali da uključimo, tako da je inicijativa bila da se i proširi broj timova koji učestvuju. Ovde u Pirotu imamo zaista sjajno iskustvo i veliko hvala kolegama iz grada koji su nam pružili izuzetnu podršku i za ovaj projekat, ali i za mnoge, mnoge druge aktivnosti koje sprovodimo. BIPS i Nemačka agencija za međunarodnu saradnju GIZ ovaj program realizuju u saradnji sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Deo je 4-godišnjeg projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji.